Dobro, druže Rakonjac. Gde si, Nikola, kako si? Evo, došao sam kod tebe ovde u ovu tvoju... Ti si došao kod mene u pustinju, a ja sam došao kod tebe u kuću. Da, nije moja kuća, večija je, ali tu smo došli malo da se družimo, da pričamo naše staračke priče. E pa, znaš šta, dosta si ti mene intervjuisao preko 15 puta, sad je došao na mene red da tebe pitam. Ajde da počnemo od početka. A početak je gde, kako i zašto si se rodio? Gde sam se rodio? Slučajno. U Beogradu, slučajno. 55. Daleko je to bilo, jel da? Daleko je to bilo, sada je to već 67 godina punih. Živeo najveći deo svog života u Beogradu. Kako je bilo školovanje? Gde si išao? Šta? Kako? Drinka Pavlović, pored Skupštine odmah. Pored Skupštine, ja. Ja sam predodređen da budem tu negde pri Skupštini, pri državi, ali nisam. Dobro, to je centar grada. Centar grada, centar grada. Pa ceo život sam živao u centar grada i živeo sam, pravo ti kažem, dok sam u Beogradu živeo, radio sam jako blizu. Jedno vreme sam živeo tu u Lole Ribara 15, a radio sam kod Duran stanice 15 minuta peške, nogu pred nogu, ako trčim 5 minuta, a išao sam kolima na posao. Kako se zove sad ta ulica? Brila Iva Lole Ribara? Sad je Svetogorska. Svetogorska? Svetogorska. Sad je to ulica Otvorenog srca, pošto je tu atelje 212, pozorište gde se održavaju. To je sam centar grada, avangarda. Tu sam. Tu je i radio i Beograd. Radio i Beograd, Šuma Čuvar, Srpska kafana. I čuvena Spektra. Pa Spektra, gde sam naučio zanat. Gde sam učio mnoge stvari. Ono, ceo život sam radio dva posla. Jedan posao je struja od koje sam živeo, a druga je fotografija i video. I najlepše dane sam proveo u toj Spektri, toj agenciji za marketing koja... Da sam vidio kako se uopšte dolazi do ciljne grupe, šta je u stvari najvažnija stvar na ovom svetu. A to je ciljna grupa. Znači, ako mi pričamo sad neku priču ovde, treba da znamo ko nas gleda. I mi smo, zahvaljujući YouTube analitici, ja sam shvatio da moj kanal gledaju uglavnom ljudi 40 godina pa najviše. Najviše. Nešto me budi, kad smo već kod tog YouTube kanala, nešto mene budi. Ja sam gledao analitiku kod mene, iako je moj kanal relativno mlad i nikakav, ali tamo piše da, ja znam da par ljudi me gleda koji su 35-40 godina. Da. A u analitici piše 65 i preko. I kaže, uglavnom muške, ja znam da pa moja čerka, na primer, gleda. Veruj mi da ta analitika je mnogo dobra i sasvim sigurno. Možda se ti ljudi koji me gledaju nisu prijavili pod... Pa možda su im deca otvorila kanal. Da. Možda su im deca otvorila kanal ili šta... Znači, detinjstvo ti je bilo super, tako kao svima nam. Ono, ja mogu se žalim, mislim, ono, druže ti to, mi ti se kunemo. Znaš kako je bilo. Da. Bili smo... Hteli, ne hteli, svi smo mi bili Titovi pioniri. Bili smo u toj nekoj zemlji u kojoj ja nisam znao, mislim, pravo ti kažem, ja kad sam bio dete, ja nisam znao ništa ni o Zapadu, ni o toj nekoj emigraciji političkoj, niti toj četničkoj, niti partizanskoj. Mislim, to me stvarno nije doticalo uopšte. A kad sam došao u Ameriku, shvatio sam da tu postoji neka druga strana, da tu postoji ti neki ljudi koji su bili više pri toj četničkoj varijanti, pri toj nekoj... Shvatio sam da su to ljudi sasvim normalni, da su dobri, mislim da... Nisu tako grozni kako su ih možda neki predstavljali, ali... Sve je to politika. Sve je to politika koje mi ne želimo da se bavimo. Mi se bavimo jednostavno životom u Americi, jer u sadašnje vreme ovde živi jako puno ljudi sa svih strana te bivše Jugoslavije, divne zemlje koju ja pamtim zaista kao mnogo dobru zemlju gde si ti mogao da ideš slobodno od, kažu, Đevđevlije do Jesenice, kako kažu. A sada ti treba pasoš maltene svaki 20 minuta kolima, mislim, ono... Ja sam jedan pa jednom prilikom išao nešto u Orašje, odakle mi je zet i moj prijatelj. Mi smo išli iz Srbija, pa kroz Hrvatsku, pa onda ponovo u Bosnu. Mislim, smešno nešto. Tačno. Smešno, ali šta da radiš? Dok ceo svet se otvara, nas neko zatvara sad, da li nas zatvara namenski ili je to... Nemam pojma šta, kako, ali... Jeri, koji ti je bio prvi posao u Jugi?
Srbiji posao. Pa, bila struja u distribuciji. A baš si se školovao za... Da, školovao sam se da radim u elektrodistribuciji, tako da sam ja tu 24 godine radio dok nisam došao u Ameriku, onda sam nastavio ovde da radim. Da sam ostao u Srbiji, ja bi sa nekih 55-6 godina već otišao u penziju. I sada bi već, znači, 12 godina bio u penziji, a ovako, evo, sada imam posla više nego kad sam radio tamo. Dok sam radio u distribuciji, to je bilo smešan posao. To je, ono, od 8 sati, 2 sata efektivno radiš, 8 sati, 6 sati tu nešto planiranje i tako dalje. Kao i u svim ostalim firmama, bilo je zabušavanja dosta. Pa, zabušavanje socijalističke firme, tako je to. Mislim, pa ja verujem da i sada ima isto zabušavanja u tim državnim firmama koje su ostale još državne, a sve ostalo privatno nema. Ja sam privatnik u Americi skoro 20 godina. I nikad se ne bi vratio više da radim za neku kompaniju. Verujem ti. Nikad se ne bi vratio, jer pazi, ja mogu da radim na satnicu, ali više, pošto nemam puno vremena, onaj peščani sat, neko mi dao komentar. Kaže, peščani sat ističe, ja krenem, pa Boga mi istureo već poprilično. Ali znaš šta je dobro kod peščanog sata? Samo ga preokreneš. Pa to bi bilo dobro kad bi moglo, znaš, da se sad vraćamo sa 70 godina, da se vraćamo na neko detinjstvo, mada mentalno se vraćamo na detinjstvo. Znaš, ono priču kad je Bog delio život, pa kaže, evo, dao je 20 godina, kaže, da živiš u ono, bezbrižan, da imaš sve, da svi vode računa o tebi, to dao čoveku. A onda dao magarcu 30 godina da radi ceo život, da ga maltretiraju, da ga jašu i tako dalje. Magarac kaže, nemoj, šta će mi ako je takav život, nema da mi daš. A čovjek rekao, daj ti meni ti 20, kao, Bože, daj 10 godina meni, a ti daj ovo nekom drugom. Onda je čovjek uzeo tih 20 godina tog magarećeg života, darinta i radi, koje sam ja prošao, ovako da kažem, lepo u Srbiji. Nije bilo toliko mučenja, ali nekako me stigle te magareće godine sada u ovim 60-im, 70-im. Mada nije ništa tako strašno. Čini ti se zato što i energija je sada malo niža, pa ti onda pada teže. Ranije što je bilo ovako, sad je malo teže, zato što je... Pa ja sam ti rekao već, ja sam pre 20 godina mogao da radim tri stvari jedan put. Sada ako radim tri stvari jedan put, sve tri ću da radim pogrešno, tako da... gledam, ako mogu da se fokusiram, bar na jedno da odredim kako treba, ali stiglo me ono, da li sam došao, da li sam pošao, mozak počeo da me izdaje polako, počelo je to malo da... Da li zbog godina, da li zbog brige za decu, za unuke, za neku budućnost, za... Sve zajedno. Sve zajedno, jer dok smo živjeli u Srbiji, uopšte u Jugoslaviji, dok nije bilo ovih promjena, dok se nije menjala ta vlast da krenemo, ajde, sa državne svojine, da ide na privatnu svojinu, bilo sve lepo. Bilo sve lepo na neki način. Sad, da li je to moralo tako da se menja, da li je to neko već isplanirao? Sve je isplanirano. Pa i meni se čini da je sve to davno isplanirano i da tu niko ništa nije mogao da promeni. Ni onaj rat na Balkanu nije mogao niko da zaustavi. Nije mogao niko. Ja se vrlo dobro sećam i stalno spominjam tog Jovana Raškovića koji je bio predsjednik SAO Krajina, koji je bio za mirnu soluciju, za sve živo. Došao čovjek na vreme da se pregleda i umro je. Šta je bilo, nemam pojma. Tako da, znaš, sve se nešto namešta. Sećam se i to pred početak tog suludog građanskog rata da svaki dan su bila neka javna egzekucija na ulicama Beograda. Ubijani te direktora ovog, direktora onog, direktora onoga, sve ljudi koji su mogli otprilike i koji su bili protiv toga da se to zaustavi. Evo sad pričaju ova zadnja vest ovde, da je recimo taj prime ministar Japana ubijen zato što je odbio da da sankcije Rusiji. Dobro, to su priče koje mi ne znamo, ali eto. To su priče, ali pazi, u svakoj priči ima, znaš ono što kaže, u svakom dimu ima i malo vatre. Da ima dima i vatre, znaš. Kaži ti meni, kad si se ti zaljubio u fotografiju? A, pa to meni ljubav bila od uvek. To je nešto što je toliko jače od mene da ti nemaš pojma. Ja sam, napravit ću jedan video... Kako je počelo? Pa kako je počelo? Počelo u Cinefoto, brate. Sećaš se Cinefoto u... To je kako zove tu ulica? Kao Doma omladine, preko puta Doma omladine. To je bila... Šumatovač.
Pa nije Šumoto, je li tako već? Ne znam više, menjali su imena. Menjali su imena stalno. Znaš, uglavnom, znači, pazi, ja ne znam odakle je to došlo. Ali jednostavno, to je nekako bila moja ljubav. To je bilo nešto da ti kao sada slikaš nešto, zaustaviš i to ostane kao trajna uspomena. Koji je bio tvoj prvi foto? Fotoaparat. Smena 8, brat. Smena 8 bilo, a to je jedin aparat koji si mogao da kupiš u to vreme. Bilo je to ili bio Zenit. Smena 8 je koštala 16.000 dinara, a Zenit je koštao 110.000 dinara. Znači, 10 puta skuplji. Čekaj, Zenit je bio ruski? Da, ruski. To je pravljeno bio u Kijevu. E, onda je bio Zenit i bio je Kijev, u stvari isto. Bilo su te stvari. I onda sam imao taj neki Flex. Nije bio Rolleiflex. Rolleiflex je bio skuplja varijanta, ali je bila neki drugi isto 6x6. Gledano ovako. Da, gledaš od ozgo, sve to nije bilo nikakav autofokus, kakve gluposti, mislim, to je. Pa ne, prvi aparat koji sam ja imao u životu, to je bio aparat, ne neki antički koji sam dobio od nekih prijatelja, sa mehom. I to nisi mogao da nađeš ti film, ni film za taj aparat. To je ono, otvoriš ga, onda ima onaj meh i to sam nešto izoštravaš. Slikaš, to je bio neki format, nije bio ni 35 mm, nije bio ni 6x6, nego je bilo 6x4,5 ili tako nešto, mislim, malo te ne si film morao da... Ali, znaš, ono, onda sam kupio onaj UPA 5 ili kako se zvao taj za projektovanje, mračna komora, razvijači, FR3, FR4, to je slikanje, pravljenje. Mislim, to je meni bilo nešto nevjerovatno, ti od parčeta papira odjedan put napraviš fotografiju. Bilo stvarno fenomenalno, mislim, volio sam i mogu vam reći, dokle god je postojao film, to je bio biznis. Kao i kasnije kad se pojavila videokaseta. Ja sam sa videokasetom i snimajući svadbe i snimajući za agenciju Spektar i za neke druge stvari, zaradio stan. Koliko je to bilo dobro. Danas svi snimaju telefonima, uzmeš telefon, slikaš ovo, ono, nemaš pojma ni. Mislim, ta elektronika i ta digitalija je uništila mnoge biznise. Jeste otvorila mnoge druge neke biznise, ali... Snimaju telefonom zato što postavljaju na društvenim mrežama zbog toga, inače... Pazi, ja sećam se jedne momenta kada je kao revolucionarno je napravljen Blu-ray. Pre toga je bio... Da. Pazi, ja sam ovde u Americi od 1998. godine. Znači, kad se pojavio ta prva varijanta da si ti mogao na CD običan da napraviš video i da napraviš video CD. Ja sam to radio svoje vremeno u Srbiji, radio sam za Beogradski sajam, radio sam jednom drugaru, pravili smo intervju sa direktorom sajma povodom nekih manifestacija i onda je taj moj drugar pravio te CD-e koji su distributirali i slali su pred sajam svakome i tako dalje. I tada je ta prva videokompresija bila koja je mogla da se ubaci u kompjuter i ti kao gledaš na kompjuteru sliku. Ti sad na kompjuteru gledaš 4K, 8K, mislim, gledaš tu neke nenormalne rezolucije, a to je nekada bilo, mislim, skromno. Bilo je malte ne ono 320, sad 240 je kao to standardna rezolucija, to je bila rezolucija televizijska. E, kasnije je kao kad su počeli novi televizor, onda je ta bila rezolucija 400 linija, a sada je 1080, 1080, sada je 4K, mislim, kvalitet tehnologije se povećava. Znači, ja sam 99. godine napravio u Americi prvi taj neki video CD koji sam u crkvi distribuirao. Pa sam kasnije pravio DVD, jer tada pravio sam tu neke snimke, manifestacije, evo ono, jedno smo to gledali, pokušavali da distribuiramo i to je bilo. Ljudi su to pravili, kažem, tad su me ljudi i podržavali ovde. E, kasnije, kad se pojavio taj video, znači, DVD je bio super, onda se pojavio Blu-ray i onda čujem neku informaciju gde je Bill Gates rekao, ma kakav Blu-ray, kakve gluposti, to je tehnologija koja je osuđena na propast i upravo je bio, ja sam tu dosta propao jer sam kupio neku opremu i za dupliciranje i za štampanje na taj disk i tako dalje, potrošio neki 4-5.000 dolara, nikad nisam povratio ni deo tog novca. Ali stvarno sve otišlo na internet. Ja sad, evo, treba neku svadbu sada da završim, da ja ću tim ljudima samo postaviti na YouTube privatno ili tako nešto i oni će moći da gledaju i da dele svojim rođacima. Znači, nema više. Znači, sve je prošlo sa neke platforme videokasete koja je najbolji proizvod bio za filmsku industriju. Pa kasnije je to prešlo na DVD koji već nije bio dobar za filmsku industriju, jer mogao se kopira i nije se gubilo na kvalitetu.
sada sve to ide online. Sada više filmovi i filmovi koji se snimaju, malo koji ode u bioskop, sve to ide na Netflix, na Hulu, na milion nekih drugih platformi. Sa fizičkog otišlo je na oblak. Otišlo na oblak, otišlo na cloud. Otišlo na cloud i to je Bill Gates rekao, džaba vam sve to, sve će to bude na cloudu. I tačno tako. Ja sad ne mogu, bre čoveče, imam program za moj biznis, za moju kompaniju QuickBooks, za financijski. Kaže, hoćeš da ideš na cloud ili ćeš da ideš da ga skineš na kompjuter, ali moraš da se pretplaćuješ godišnje. 2008. je kupio jedan softver, kupio ga i dan danas ga koristim. Znači, sve su napravili da to više maltene nije u tvojim rukama, nego nečim tuđim. I da neko možda te drži uvek ovako za vrat. Pa ako mu se ne sviđaš, on te samo ugasi. Samo te spusti ispod vode. Samo te ugasi, vrate, nema tu šta. A ovako kad se okneš unazad, kad pogledaš život od početka, jer bi menio nešto? Pa šta možda promeniš? Mislim, napravio sam milion grešaka, ali radio sam ono što sam hteo, šta da radiš. Mislim, promenio sigurno mnogo stvari, ali koja je svrha toga i menjati, šta? Ne, onako, to samo možda bi ako bi promenio, znaš, ono, kad dođeš ti na raskrsnicu i sad imaš jedan put, drugi put, ne znaš šta će koji put da ti donese. Ja znam samo da nisam došao u Ameriku da bi mnogo srećniji bio, da bi živio fenomenalno u Srbiji. E sad, šta bi bilo s mojim decom, to je druga stvar. Znaš, bez obzira što ljudi kukaju da je Srbiji teško, da je ovo dono, mislim, samo ja vidim da ljudi žive sasvim normalno. Srećni su. Sad su svi oni na nekom odmoru. Svi su na nekoj Grčkoj, Turskoj. Da li su oni na nekim kreditima, na odloženo plaćanje, šta kako? Oni su, brate, na odmoru. A ja ovde sutra idem da radim. Nemam potrebe zašto da radim, ali eto. A to je tvoj izbor? Pa, to je to. To je to. To je taj put koji sam ja izabrao. Izabrao sam put da radim, da stvaram, da nestajem, da budem kreativan. A verovatno to te čini sretnim, ali tako? Pa, pazi. Čini me srećnim, mislim. Čini me srećnim, pazi, prvo, znači imam posao od kojeg živim, s kojim plaćam račune, koji je moj posao. Znači, ja mogu sutra da odlučim i kažem, ok, neću više da radim, daću samo mojim radnicima, pa sad, šta ostane za mene, ostane. Ili ću da idem sa njima zajedno da vodim posao, da radim, da... Ali ono što mi je želja, znači, dalje se bavim ti snimanjem, jer ja postavim video na YouTube, ujutru s mojim prijateljima razgovaram, oni pišu komentare, ja nekim odgovorim, nekim nadgovorim, ali na neki način, znaš, ono, družiš se. Znaš, lepo je to kada imaš 32.000 prijatelja koji su rekli, ajde, pa ovaj možda i nešto snime da valja. Možda to valja, možda ne valja, možda... Dobro, ti si dugo Americelj, tako, kako se osjećaš? Da li si u duši Srbin? A u realnom životu Amerikanac? Srbim sam uvijek, brate, kako? Ali ovde živiš, ovde su druga pravila. Ne, ja poštujem ta pravila. Ja poštujem ta pravila, poštujem sve nacije ovde. Ali ja sam Srbin. Ja sam snimao svoje vremeno za 2002. godine. Postao September 11. Jedan moj poznanik držao je 20 godina Arab American TV. I pošto su ti Arapi tad bili proglašeni za teroriste, da su oni srušili te pole bleznakinje, da ovo, da ono, čovjek jednostavno nije izgubio sve sponzore. I on, ajde da bi preživeo, prebaci to kao Orthodox Christian TV. I tu nekom sa skupu mene nađe i kao, ej, bi te radio sa mnom? I kažem, hoću, važi. I ja sam pravio te emisije skoro godinu dana. I jednom prilikom smo mi išli da snimao neke Alžirce, da su bili sve muslimani. I pitamo odakle si ti, ja kažem, ja sam iz bivše Jugoslavije. Ti mora da si iz Sarajeva, ti mora da si musliman. Ja kažem, ne brate, ja sam Srbin iz Beograda. Čovjek je ućutao, ništa nije rekao, šta sad? Ja sam ono što jesam, ne mogu ja da promenim. Ja znam puno naših ljudi koji su, čak šta više, ime i prezime promenili ovde. E sad, oni rade u nekim malo višim firmama, malo jače plaćenim. Željni su te nekog avanzovanja da kažu da budu neki CEO, direktori i ovo ono, pa su onda uzeli američka ime i prezime. A možda zbog lakšeg izgovora? Pa možda zbog lakšeg izgovora, a možda je lakše da ga, eto, ne bi neko... Otkud zna? Otkud znam, pazi, bilo je ovde i dan danas ti su Srbi teroristi. Mi su Srbi, ono, na dobrom glasu. Ali gledaj, daš ti primjer za ime. Moje ime je Nikola. Da. Ali Amerikanci ga izgovaraju, naglasak je na zadnjem slogu. Nikola.
I to se meni nije sviđalo. Što? Pa nekako mi grubo deluje mnogo. I onda sam rekao... Dragan, moje ime je Dragan i svi zapamte odmah. Dobro. Ali ne kao Dragan, nego kao Dragon, kao zmaj. I kad mi pišu, pišu mi Dragon. Šta da radiš? Pa verovatno su ti ljudi zbog toga možda i promenili. Pa, ako hoće da napreduju u lestvici, pa, gde rade. Mislim, svako ima pravo. Pazi, u Americi je jedna stvar, imaš social security, to ti je registracija, a možda se zoveš kako god ćeš. To je tvoja stvar. Pa kažu Bosanci, zove me i loncem, samo me nemoj razbiti. Samo me nemoj razbiti, nemoj mi tražiti pare na zajam, ja znam da mi nećeš vratiti. Ne, znaš šta sam, juče čitam jedan komentar i sad ja dečko razgovara, kaže, rekla mu je žena, kaže, ej, postao si čip kao onaj Dragan Rakonjac. A ne znam kako sam ja to čip, ljudi, to nije jasno. Možda jesam štedljiv i sve to, ali nisam teo da kupim juče cipele, ono, sebi za rođendan, Prada od 525 dolara plus taksa, to je skoro, mislim, malo više. Ne, ali kako oni dobiju sliku da si ti, da si čip? Pa ne, ja što stalno pričam o parama, stalno pričam o parama. Pa čekaj da ljudi, bre, ajde da pričamo malo, o čemu pričam? Od čega ćeš sutra kupiš kilo luka ili kilo krompira ili nešto? Da, posao je sve. Pa ne, sve ti je bre egzistencija, bre. Sve se vrti oko para, cijel svet se vrti oko para. I ovaj rat u Ukrajini nije napravljen zbog bezveze, napravljen zbog para. Znaš koje se pare vrte sad zbog toga? Ovi su ceo svet, zbog Ukrajine sada digla cene. Skočile cene nafte. Znaš, nema snabdevanja, nema čipova za automobile. Pa ne možeš da dobije auto, ajde sada ako ćeš ovaj auto, mora ga platiš 5 do 10.000 skuplje. Sve uvek neki izgovor. Neko uvek prave neke izgovore da bi nešto napravio. A sve se vrti oko tih prokletih para. Koje su oružje za masovnu destrukciju. Znači, ne treba nigde tražiti oružje za masovnu destrukciju, samo... Pohlepa. Pohlepa, kreditne karte. Najveći neprijatelj čovečanstva je kreditna kartica. Ako si gledao film, Američki san, onaj crtani film, tu su lepo prikazali. Kaže, sve je bilo okej, živelo se, znaš, kako hoće, a onda je naišla oluja i prikazuje oluju kao kreditne kartice. Da su ljudi dobili kreditne kartice, da može samo da potpiše i onda se ispred kuće pojavili te čamci, te automobili, te RVs, ovo ono. E, onda je došlo vreme da se plaća. Jebote, kako smo se... zeznuli, zašto ja sad dugujem tolike pare, pa čekaj, brat. I ja sam ovih dana, prošli mesec plaćao materijal i tamo mislim, sad sam dobro prošao ovo meseca, pogledam balans, brate, 10.000 samo za materijal. Plus radnici, plus ovo, plus ono, opet ja... Zadovoljan. Pa ima dovoljno, ali ni blizu, ono da kažem, zaradio sam super. A dobro, šta bi radio da ne radiš? Pa ništa. Ništa, to mi je rekao inspektor pre neki dan na poslu. Došao inspektor da mi gleda posao koji ima 76 godina. Ja kažem, ovo je moj zadnji posao. Kao što? Pa kao 67 godina. Pa šta, ja sam 76. Mislim i dalje radi. Šta bi radio sam kod kuće? Ovako izađem, šetam, pričamo se. Pričali smo sat, pola sata vremena posle toga. Totalno nevažnim stvarima. Ljudi su željni socijalnog života kojeg nema u Americi uopšte. Jer svi ili rade, ili daleko rade, ili... Putuju, mislim, drugo raslojilo se to društvo, samo tako. Pa ja znam puno naših ljudi, kad smo došli ovde u Ameriku, pre 20 godina, pa družili smo se, pa da kažemo 50 nas. Meni je na slavu dolazilo po 40-50 ljudi. I onda, znaš, malo se to smanjilo. Od tih 40-50 ljudi koje ja sad znam, ja ne znam da li pola razgovara jedno s drugim. Neki su otišli, neki su se malo raslojili, neki su malo, nemam pojma šta. Ljudi su se iskvarili. Spomenuo si slavu. Kad si počeo da slaviš? Pa kad mi otac umro. Jeste od uvek slavili u Beogradu? Otac je slavio, na Svetog Nikola je slavio uvek. Da, uvek je slavio. Uvek je slavio. Mislim, to je porodična slava, šta da radiš, mislim. Treba poštovati ono, slava je što kažu žito i... kolač. Da, to je običaj jedan. A nas je slava napravljena da bude, mislim, ono, pa kažem ti, kod mene je bilo po 40-50 ljudi. I sad najveći problem sad ovde u Americi, pošto svi slave, i sad ja imam slavu koja je Sveti Nikola, jedna od onih koji se najviše slavi,
I onda ti ljudi idu od slave do slave. Da, te slave su, da tako kažem, izmišljene. Uglavnom se slave, slave preko zime. Pa, kada nema posla u polju. Kad ćeš, pa ne možeš da je slaviš ti preko leta kada treba da radiš. Pa to kažem. Znaš, ne možeš ti da... Znači, to, praktično to je druženje bilo. Pa, socijalno druženje. Socijalno druženje. Prela, slave, ovo, ono, već. Ljudi su se nekada, čini mi se... Pazi, kad je narod siromašan, mnogo se više druži nego kad su bogati. Ja gledam ove Meksikance, bre čoveče. Ti pozovi sad Meksikanca da ti dođe u goste. On će da dovede pola komšiluka, čoveče. Takvi su. Takvi su. Ja, kod nas u crkvi imaš te kensenjere i te svadbe svake nedelje, svake subote. Oni rentaju salu, plaćaju to dobro. Pa to bude 500-600 ljudi, brate. I tu je najvažnija stvar muzika. I ona šminka. Da su svi lepo obučeni, da su svi ono super. Hrana je tu nevažna uopšte, to je i da se ima da se pije. To ti je kensenjera, to ti je svadba, slikanje, šminka. Ali njihove devojke se mnogo rano udaju, to je nevjerojatno. Pa dobro, ali imaju puno dece. I odmah gomilu dece. Pa zato će da prežive kao nacija, mi ćemo da se ugasimo. A mi se gasimo zbog drugih razloga. Pa mislim, gasi jedan od tih razloga i to. Jedan od razloga i to, nemamo porodice. Znači mi je nemaština, nećeš od jednog siromaha da praviš tri. Pa čekaj, brate, ali kako Albanci, muslimani i ovi ostali ljudi imaju po nekoliko dece? Pa ne znam. A isto su siromašni. Nema to veze, to je samo shvatanje. Pa to je seksi zabava siromaha. Pa znam, brate, ali... Slažem se s time. Znaš ti, ima jedna moja priča, ima tamo jedan deo Brentwood i taj jevrijski kraj, gde ljudi kaže, oni koji su ortodoksni, koji su onako baš privrženi toj veri, kaže, petak uveče prestaju da koriste tehnologiju. Sve do ponedeljka ujutru. I onda oni obično ostave bar jedno svetlo upaljeno u kući, da mogu da uđu. Ne rade ništa, idu u sinagogu, tu se druže i šta ja znam. I verovatno, kad nemaju šta da rade, prave potomstvo. I onda imaju, mogu ti reći, kad ja sam išao ranije za Miami, tamo ima jako puno jevrijskog naroda, uču po troje, četvro, petro dece. Pa lako njima, jer se oni pomažu između sebe. Pa i mi kad bi se pomagali među sobom, bilo bi bolje. Kad bi, ali ne. Kad bi. Pa, znaš kako, mi 8 vekova slavimo jevrijski narod i Isusa Hrista, a nismo naučili ništa od toga. To je najveći problem. Ja imam vrlo negativno iskustvo. Vrlo negativno iskustvo.